I 10 ljudi, došli u moj video kanal, danas ćemo da igramo Granny. Igram stariju verziju zato što mi je zanimljivija, dok i sad možemo da odaberemo kako će, na koju ćemo naše igramo. Imamo mi, dobro ću sve to ovako. Dobro imamo i, dobro ovo, idemo. Ovo imamo neke, ovo što osnovno piše. Moram da izađem iz kuće, ukratko moram da izađem iz kuće, baba će me juri, imam 5 dana da me ovdje piše good luck, što znači srećno. Ajde vidimo, ćemo imati srećno, pobegnemo ili nećemo. Ako je pobegnemo, imamo drugi pokušaj. Idemo dan 1. Dobro, vidimo šta je baba danas pripremila za nas. Imamo tu soba ova, dobro, ajde. Ajde, balan, ustavi. Idemo da izađemo. Ona se može spunula dole, a može spunula ovdje, što je loše. Ja da bi znao 100% odakle će ona doći, ja ću u njoj zveknut ovdje, pa ću ona otići u podrum i tamo ne može ništa. Mislim, otići tamo, znam, pa vidjet ćete. Ja ću ovdje zveknem, evo ovdje mogu. Sad ću saknem za vrata. I kad on oti, ja ne previše sam blizu bacio, moram tamo dalje. Evo ona dolazi. Dobro. Neću da tu radim zato što sam previše mi blizu. Morat ću sačekat, morat ću opet uponoviti, sam ću tamo baciti skroz do kraja sobi. I ako me bude vidjela, neće moći da me stigne. Zato neću da stačim tu do podrum i sakrim se. Ja sam ne znam je li izašla, ne? Sobi. Ostala sam. Čuo sam to. Je li izašla? A kad se izađem, ja me zakni palicom. Dobro. Ajme ovdje. Čuo sam neće izbacati zamku, tako da će moj biti malo prezniji. Mislim, ja ću... Ja, hajde. A ja ću baciti zamku u... Ne, ostane, znači tatika mora biti znači. Trče, ajde. No, ćete doletiti, ja ću izaći i... Valjda ću uspjeti dostići. Ajde, Bruno, otvaraj. Uspio sam. Aha, bila se spomala podrumu i... Evo, ovdje sam htio da dođem. Ovako ona se da hoće, ne može mi ništa, zato što... Ne može ona ovdje ući. Dok ona vamo dođe... A ne, već je stigla. Trebam sam pratiti makar jedan item. Čekaj, ona je tamo. O borderline. Ok, ona je sama sebe baca po ćevape. I htio sam naći jedan item. I to ću njoj bacat. I tako ću nju dovući. Tako ću mi tu dati vremena da istražim moje sobe. Da im šta ima. Ovdje imam medžet, onaj. Otvaraj ovo. Medžet i dio za pušku. Ovo je super, ovo ću uzet. A medžet neka staje tu. Idemo vamo i čučnit moram... Evo. Ja ću sad vam baciti ovo i dok ona dođe vamo, ja ću tamo istražiti u garažu šta ima. Idemo da ima. Ću to uspjeti. Tu. I to je vam bila u vrtu. Čuo sam da je otvorila vrata. Ću sad čekaj prati dođem ovdje, zato što niže riskujem. I nije baš tako puno brza, mogu da istražim podrum, ja čekaj ako budem čekao da dođu ovdje. Nije se čuo, nije se ubacao. Ok, bacit ću opet ovo. To ne smijem zapravi se čekuš. Idemo dole, znači, čekamo se. Aha, čuo sam da ide u stepence. Okej.
Ako da vidimo sad ovdje dole, da vidimo šta ima. Ovo sam švrtoznog ključa. Ujeben pa. Znam jedan trik dobar. Treba mi makar nešto da ja nju navučem u saunu i unutra ona će ući, ja staviti u auto. Ona kada uđe tamo, ona će stvoriti vrata i uključiti u maglu. I tako će ona sa žamut na 1 minut, tako će imati jedan vremen da istraži kuhnju. Ali sad, pošto sam bodio ovo, ona će vjetno ulet ovdje koliki specijalac da vidi sa, da vidi Malme. Gdje to dolazi? Ajde, idi, ne kakav. Ne boj se, ovi se. Naće mi nima postoji. Tu zeza. Stava zamku. Vidi, uvijek mi kada se zeza, znači, bukvalno tu samo stoji bez brzi. Ajde Buna, izlazi ovdje. Hoda. Što sporo hoda. Kada znam, dobra ajde. I odšla. Ona je možda gore. Ja moram naći makar nešto. Samka. Trebao sam ponijeti na puške. Nije ništa sad. Da pačam malo, da se čuje ako bude tu udala da mogu zati. Nije tu. Nije ba nije. Sad će se nastaviti na puški. Malo smanjim sad, pošto... Idemo ovdje sa njanju navući zove moja. Da bi istražio kuhinju. Tamo u kuhinji milion ima ili lubenca, ili katki, ili nešto ću trebati. Evo, ako ovdje ću baš čofak sekund. Da sad okrenem se i čekam. Zatvori debil. I dok on nju sača od gore, jedino može biti problem ako razvali vrata, onda sam na rebusiju. Dok ona dole, ja ću sad istražiti kuću. Neću mesa, to ću mi kasnije istražiti. Možda čak to neće istražiti, zato što... master key dobit to ćem istražiti. To ću ima baciti u pravi vrata. Imam 1 minut. To nije puno vremena, ali mogu makar malo da istražim kuhnje. Kratki, dobro... Sad moram... imam kod jedna WC, i dobro moram istražiti. Zato što možda se tu krije kratki... Ili weapon key, ili kad mi treba. Kratki mi treba. Nema još puno vremena. Ništa, nije baba tu sakra. Ovdje... Weapon key, ovo super. Sad sam čao da uzmem... Ovdje da pošto ću vam uskoro da se vrati. I ja ćemo weapon. Znači kad se baš ovdje stvori, znači. Možda sam već stvorila, ajde vidim. Tu. Ako se bude stvorila već, možda kod ili tamo, ali nije, ne bi rekao. Jes bila se već stvorila.
Ona je crno rekla da me, ona kaže da ona me ne vidi. Sad će ja vamo doći, ja ću se sačekat, uspavat i šta mogu vratiti dok vam spavam. Kuću sam stražio, banju sam stražio, sobe sam imam koji su. Stražio, šta ima još? Ja, obožu tamo. Brže, uzmi, ajde. Tu. Ajde, majstore, uzmi ga. Št. Zaustavi se, jebo. Sad mi ovdje sad ne... Makni se, babo, jedna! Ima ovdje zelo vremena. Uglavnom ću borat da vidim što imamo ovdje, ovo ću borat. Super. Šef tiger. Neđu jezikom pa ću odmah upanje da nju opet uspavam. Ovo ću kasnije poslije vidjeti šta ima. Ja imam mamo velatice. Ništa tu. Ovo... slika. Ovo će mi trebat. Ovo je od bunara. Ajde. Znači, ako se ovdje bude stvorila ovdje, ja ću nju automatski moći spavati i otići pa na gore šef ciker. A ako se bude stvorila, neće tamo, ne znam, nijađe, možda potku da tamo jednom, onda sam, ne, otišao metak tamo. Uzmi balan. Aha. Viš kako je tu, evo ti ga. I onda kam se opet napravi, opet isto ono da se tu legne tu, neće moći ništa proći. Neće moći proći, nije. Idemo ovo. Može se ništa odjela. Ne može ovim. Vidi kako sam tu fino opružao, leta. Makar se mi trebaju masterki imam. Čekić će mi trebati još da otvorim vrata. Čekić, šta ima još, šta još? Kratki, super. Stičao, mislim da istražim auto. Ne znam šta može biti unutra. Ona se će ispuno, znači da se vratila veća mapa. Hrana sa hranom. Joj, ništa, sam treba uzmu. Jednog budem ću obježati autom, onda ću mi čati ovaj ključ, a ako ništa. Sad ću spavat, pa onda ću otići da vidim što imam u bunaru i ako ništa ne bude... Ne znam, Čekić bi trebao bio dobro bude ili Makase. Makar sam trebao da ovo posjećam vamo i gledam na vratima. A ako bude Čekić, opet mi tu treba se vrata, mogu je kod mog paukanja otići. Aha, eli. Tačno je u minutu znači. Mrdaj stepenica, buskana jedna. Vidi ovo, bog te. Joj, jela, dragi, sam izgubio vremena na njih. Dio slike. Kako se bio, niša, cigi već je. Nešto. Idem sad, vidimo. Oni imaju stare versijni glitchev s njom, da mogu vratiti da imamo telepataciju, ali pošto ću pokušati normalno preći, neću i te cheatove koristiti. Znam kako se to radi, ali... Čekaj, tu, majstore. Tu. Uvijek da vidimo šta ima. Sad ćemo doći vam. Čekić. Ko je kad vidim šuku nesam daljine? Međera ću basiti samo na krevet. Ajmo ga ono. Imamo nešto. This is my favorite day, dobro, ajde. Ono vam priča kako njegov neki dan, zadnji dan njegove u kuću što je prvo, da je baba sam ubila valjda ili šta već. Ja znam žena. Možda bi trebao se proteći malo. Gdje sam nastavio na ruži? A tu je. Znači, nekoliko 9
Znači, 9 ujutro trebam još jednom spavat, razbalat se na vratima. I onda ide. Tu provjeravaj malo koga. Ovaj čera, bog te. Sama se ti smiji. Samo vam sad kada ona tiđe. To vam dole odšla, u dolu garažu. Nema dole. Ja slavam je zamku. Mislim da baba mađonča, zašto može stvoriti samki nišća. Jest malo sutra mađonča. Što sam ja uradio? Aha. Maš daj tu, tu mi je metak neđe. Vozi buna, što da budiš, a? Sad ćemo je podnacijamo u nešto, jednu specifičnu tačkicu. Čekaj, je tu nastalo svoj samku? Gdje je Bog te? Unika nisam vidio. Joj, mi čekć. Ovo mi treba da razmalim ovo. Jebika. Dobro, imam još dosta vremena. Ovo ću raz. Ovo. Nič gore, nema vremena stignem do Goreskog. Idemo što malo vamo. Ima ovo, to neće treba, neće bježat, autom neće bježat vratima. Sad ćemo brzo doći. Gdje mi je metak sad? Shit, če se tamo letio. Još mi gliča. Uzmi metak, uzmi ovu. Uzmi debil, uzmi ba. Sad će nam leti polako. Mislim neće polako leći ako neki specijalac. Moram gore stić. Da tamo na njen. I onda da imam nju. Uspavam. Ček, gdje? Sad nikako davac. Gdje mi je ček? Pa daj. Jo, žalno. Poslije. Čuo sam. Što je tamo javno mjesto? Ovo sam stražio. Uglavnom sam koji moram da stignem da uzmem banaj. Kod Spidera pauka ovu. To neće još ići. Češ već mene, a ja imam ovo. Da istražimo. Ovo će mi trebat. Ja sam moram brzo da shvatim. Neću dijet. Ona se već tu neđe ispunila, znači ima još čaj već. Super. Sad dok ja riješim sve. Ajde. Ovo uzmijemo sad i aha, vidit ću jedan hrilač. Konta mene može. Šta sam se trebao? Aja, makazem. Daj tu da. Ovo. I ovo sad kore. Ovdje još treba sebe, aja ovdje. Nam treba neki ključ, ne znam koji će li. Padlock key i kod. Šta bi još mogu raditi, dok sam ne ispunila. Vidimo malo još. Ovo ne treba. Sad se vam istražu, pa ja sam istražu. I znači se uskoro ispuniti.
Šta sljedeće da uradim? Sad, da li da otiđem gore, da pređem tamo, postavim u dasku, pređem tamo, gdje ima njena kamera, tamo ćem sad čekati. Ili da... Da, ja nijem spider key, zaboravio sam. Možda ga ćemo gore ima čak i safe key ili nešto tako. Ja nijem na kada se ispravim. Ne to, debilu. Gdje je zuba? Ajde, osi, nema nikoga, ja, lan. Uzmi. Sad tu, baba, namjesti se. Evo ga. Idemi, ček. Gdje? Evo mi sad si uništilo. Či sam ga njega godin neće ostavio, jesam, ja mislim. Magdaj, tu da! Vidio, bog te! Nosi se! Gdje sam stavio? Aj, jebi ga, sam se propastila. Nemo ništa. Mogu sad čekat. Gdje sam mu ček čas ne sjetit? Gore! I on koji sad debil. I nema je opet. Znači, gore moja. Uzmi to. Uzmi. Idemo ovamo. I sad kad sam ispunam, znači idem šut. I koji imam odmah tačat. Pripada me. Alo baba, ovdje sam bok... Ej! Jesi ti vidio? Jesi ovo ne čuo? Ide ba me ulazi ovdje. Namjesti se baba, idemo 3, 4, sad. Jo, se teleportuje automatski, joj, okej. Ovo baš logična djeca. Što sam mogu staviti da ona vrati to tu ili nešto, ne, nego samo da se... Jo, teleportira. Gdje mi je daska? Aha, eno je tu. Imam kameru uništit. Častit ću tu dok ona se isprovna. 1 minut nije baš toliko puno. Uzmi vamo. Samo biti pažljiven zi. Kad me oplazio. Ako dolazi vakne ima da polomim noge i ruke i glavu i leđa i koljena. Samo mi treba makati. Ne vrijedi, joj! Treba će mi ovo. Ja treba će mi prvo makati. Ne. Sad ću nam ispunjati. Uskoro. Prošli put se ovdje bila ispunjala. Ja sam nju tamo bio. Metak je tamo neće završio valjda. Šta sad? Aha, nego tam metak. Ako sad neće dažem metak, to što znači sve je ispunjala, znači 1.000%. Sad će još nekih 20 sekundi, ako ne bude... Ako se ne bude ispunjala, idem da uzmem. Baš je ovdje slučajno, baš onako slučajno. Čaj, ja sam bacio ovo. Vozi, hajde, idi. I kako ne sluša komande. Sad ga izbaci za ovdje. Ja sam to znao. Ja ću sad ovu kurnit, spavat nju i onda idem gore, a makaze su ovdje, znači. Ima zamka, joj, zaboravio sam. O nije, sad će ona doći. Namjerno ću se put da dođu ovdje, zato što ako mi gore se opet legne na stepence, ključu 20 sekundi dok samo nju makne.
žuri, ajde. Joj, zaboravio, makar se uzeti. Moram da je ovo sad. Idemo ću niđa jezikom, moramo polako prelaziti. Ovo će mi... I fali još samo jedan, aj. Šta god, kako se zove, ne znam. To je jaba. Nema veze, ponijet ću ovo sasku. Ne već. Jer masko je zaputla. Znači ja bi sad trebao uzeti metak, nju spavat i šta onda da radim? Joj, ne razmislim. Ja pokušat ću pronaći ovaj zadnji dio za sef. Zavom tamo da otlučam. Ja trebao ići na 3 ova šaf cige, kako ja njima vučem se ove. Ja se siđem se opet legla tamo na stepence. U jednu zanimljivu tačkicu sam im pogodio. Idemo sad ove, znači... Ovdje ništa... Imamo, ovo ima... Tu ne... Evo ovdje... Što će nam još ovdje? A ja možda ovdje ima nije zadnji dio za ono. Što im jasno šta ima ovdje. Prvo vidimo ovamo. Diskraj i ništa drugo. Čekaj, ja samo možu ovdje shvat. Benzin. Čekaj, imam tamo još ciker. Ali, ne, imam više vi stvari što trebaju da bežim sa normalnim s vratima, nego što trebam da bežim s autom. Imam za auto gas, benzin i imam tamo što za ovo, to je gleda je bilo. A fali mi još puno stvari za auto. Hajde se smeškaš tu. Smeškamo se lepa. I ček, imam plan. Ja vrana za vrana imam našu... Ja... A gdje sam ja to stavio? Znam sam to bio neđe pronašao, ne mu sjeće. Jo, ajmo će se dođe glavi. I ona je već nestala, nije, ne vodi. Joj, čak se mogu naći. Sad ću vam tu letit, ili ću svoje jezike na čemaču da ih kačam. Ako ne bude, ne znam šta radim. Znači, gdje mi je hrana, ona... Znam se bi pronašu. Šta tu slaznička? Ja mislim sam već stvorila. Oko je neće. Jes, znao sam. Sad ću ja tu letit.
imamo ovaj jedan dio, ima onaj koji što sam pronašao, čekaj, to da je. Našao sam neđe još jedan, ne mogu sjeće. A treći je možda već postavljen. Tako, a nijem ključ za malu kućicu. Kako se zove? Gdje sad? Ođe ga naspred. Ime zeza. Istražit ću malo vamo što ima. Možda nisam pregledao sve detalje. Imamo koje nema ništa. Ovo ništa. Bi ga 5%. Ništa, nastavit ću neki drugi put. Ovaj put nisam uspio pređen ženi, ali ja ću neki drugi put. Tako da to je to. Ovog videa. Vidimo se i čao.